Ćao, ja sam Ljuba sa kanala CS Balkan i da li vam se ikada desilo da uđete u neki server i da vidite da neki igrač nosi tag nekog profesionalnog tima? Ja kad to vidim volim da se našalim sa mojim drugarima kako je to zapravo taj profesionalni igrač, ali mi se nikad nije desilo da to zapravo bude taj igrač sve do sad. U pitanju je Draken iz NIP-a, mi smo ušli na nasumični execute server i lik se joinovao i igrao sa i protiv nas. Sad, igrao sam ja do sad sa i protiv profesionalnih igrača, bilo to na Faceitu kad se nasumično pojavi neko ko je level 10 i ispostavi se da igra za neki tim, ili tako što kad pravim mix pozovem lika koji pozove lika koji ponovo igra za neki tim i takmiče se po turnirima. Mada su sve to bili više poluprofesionalni igrači i nikad se nije desilo da mi zapravo zapadne neko iz nekog svetski poznatog tima. Također na serveru bio lik koji je vrlo verovatno imao VH, nažalost nisam bio u prilici da ga lično spectateujem, ali ljudi koji jesu su rekli da je prilično očigledan. Evo nekih zanimljivih detalja iz tih pola sata igre, pa uživajte. Usput ignorišite moj zapanjujući užasan skor, ipak je bilo 3 posle ponoći. A Drako ga čeka. Drako je pravi igrač, znaš? Majke ti, a to je super. Iz Nipa. A, pa da. Pa mi nismo iz non prima, brate. Pa da. Ubacao ovaj flash, maturi. Ali je stvarno neki proigrač, imaš 6700 sat. Majke ti. Da. On je stvarno u Nipu, alo. Majke mi, on je moderator u Nipu, evo uđi u Nip, alo. Uđi kod njegov grupu. Moram ja ući na taj server. Života mi je prvo igrač, alo. E, vidiš? Da. Ali je... Ko će je poslije? Ja još kao, ja iz prdnje još kažem. Da. Prvo igrač. Da znam. Stvarno. Ja isto. Ugle mu inventory, alo. Čekaj, sad ću te pozvati. Karambit, Kisarden, Dragon Lore, ja. Ovo druži, ko bi rekao? Lik je lud. Lik je zaista lud. A i zaista je noob. Ne znam, trči i razvalio me po glavi, brate. Ko, Drako? Da, ali trči! Pa to je, zašto si glavak? Ima i to. Nisam nešto. Uff! Pa bi ga ebo. Asad, evo, ali Asad je za Drakena, Drakena. Asad je za njega. Asad ima čit. Da, Asad ima cheat 100%. Ovaj Asad da je cheat. Asad i jeste cheater, ne znam da nije jasno. Znaš kada smo mi to rekli još? A ja plan. Ili je cheater ili je get right. Ode Drago. Drago. Pazi, meni je... Meni je i dalje mnogo draže tebe da ubijem. Nego bilo kog... Prvo igrač. A daj skinem ti 98. Evo, igra sam vas. Ne kurcu te nosam. Ajmo da vidimo. Klač mogućnosti, Draga. Ovo flash nije lože znak. Nije čuo, znaš? Jasno. Glupi kao kurac. Gde? Evo, ode Draga. Realno glupi je lik. Iskreno. Pazi, možeš ti da se zajebavaš, ali ja mislim da bi dva lika iz Nipa nas odvalilo od kurca kad bi igrali nas petorica, brad. Ode, nije, otišao se, kejtuje. Gleda mlade talente. Ovo moće mene da zaposle. Ja sam mlad novo pogodio i nisi sjebalo. Majko mu jebe. A ili B? A. Ma! I ovaj ACD je neki profesionalni igrač, sigurno. Polno nije nemoguće. Ili je cheater ili neki proigrač. Privatan profil govori više od 1000 reći. Hoće sad da ga izujem, kao majmuna da ga izujem. Kaže ja nešto. Pa ne znam. Pa znaš što znači knol daj. A sad je čekao slipa. Lefty, gledaj Asada. Gledaj ga samo. Gledaj kako je lik zna gde je lik. Gledaj samo. Gledaj sad.
Jesi vidio? Uuuu, brate, koji je vega. Jesi vidio? Port. Šta je li ima sada, a? Aha. Znaš koji VK ima lik? Da li lik stvarno za auto sniper na retake? Ne, to je... Sad mu je toliko ćelava keva. Šta ti je mi hotio kolo špaš, bro? Da sam kolovo samo zašto je bio na left, ja nadam. A sad čituje. Ti si, zbog tebe sam glupa, ne, full your smoke. Su si spred mene, let. Ovo je asu da bi ha, brate. Da, on zapravo čituje. Malo ode vodkick. Ne. Ne. Vodkicks. Ala sam stvarni. Je izumro sa sorsom, brano. Sajde. Opa, pao je jadni Drahko. Vika se priprema za retake. I kura. Tu je iskusni, tu je iskusni. Dugogodišnji. Ne, ne bi tu zastekano pašće. Imaj tog. Ne možem pratit. Koliko HP ima, Lefty? Koliko HP? 6. Ne možeš ti, brate, pored non-prime, pored nipa pruži. Ne možeš? Realno. Ali tu više utječe non-prime, brate. Ja ne znam ko su ovim. Ko je taj botski tim koji ti pominješ. Ninja u pijamama, zamisli? Realno, brazer, ovo. Kako očajno. Kakav očajan tim. Ajde, DB. Možeš peš malo ranije. Zabijao, gdje su ljubo, daj neki. Ovi Drake'in i APK. Mihaj 1v4. Lagano uzima dva fraga, mladi Ognjan Mihajlović. Da li će moći dođi do retake'a? Protiv iskusnog kapitena njegovog idola Ljube, to ne uspeva. Kaže njegovog idola Ljube, znači. Big Big. Leševi. Leševina zadrže, brate, 100 godina. Can you help, fucking cheater? Evo, pomogao ti je, brate, pridružio. I to je bilo sve za danas, ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.